Dobar dan, poštovani ljubitelji sporta. Moje ime je Predrag Vasić, a vi gledate kviz koji se zove Soccer Hat Trick. Dok ceo svet gleda ko će biti prvak na svetskom prvenstvu, gledaoci Arena Sport mogu da isprate ko će ostvariti hat trick i tako dobiti glavnu nagradu, a to je ova lopta sa kojom se igra na svetskom prvenstvu. Uživajte! I evo, nalazimo se u galeriji, u čuvenoj galeriji. I krećemo u potragu za novim takmičarima. Jedna stepenica divne. Idemo da vidimo da li će neko od takmičara uspeti da odgovori tačno na sva tri pitanja i osvoji glavnu nagradu, a to je ova lopta sa kojom se igra na svetskom prvenstvu. Pitanja su laka i pitanja su jednostavna, a idemo da vidimo koliko su posetioci galerije upućeni u fudbal, to jest u svetsko prvenstvo. Dobar dan, gospodine. Može jedan šut na gol? Uuu, kakav felš. Izvinite, samo da vas pitam nešto. Dobar dan, ja sam Peđa. Pošto ste pogodili na gol, imate to pravo da učestvujete u našem kvizu. Pitanja su laka, pitanja su jednostavna. Ja vam postavim tri pitanja i vi možete da osvojite vredne nagrade. Hajde. Ajde, jeste spremni? Ajde. Vidite ovako. Gospodine, nemoj, pošto želite da učestvujete u ovom kvizu, vi dobijete od naših prijatelji iz Sokera ovu majicu. Ja mogu da vas zamolim da je obučete, da vi i ja budemo u istom timu i nekako lako da razbijemo ovo pitanje. Ste se bavili futbolom, sportom? Ranim danima. Vi znate ono svašto, pa možete ti znati iz pitanja. Možete ti znati, ajde. Ovo pitanje prvo sigurno znate. Ajde. Ste spremni? Ajde. Koji igrač je postigao gol protiv Amerike na svetskom prvenstvu u 1998. godine? Pod A, Predrag Mijatović ili pod B, Slobodan Komljenović? Mijatović. Polako, ne razmislite. Polako. Znači, ili Predrag Mijatović ili pod B, Slobodan Komljenović. Slobodan Komljenović. Pa to je tačan odgovor. I Komljenović je postigao jedini pogodak na tom meču i našoj reprezentaciji doneo 3 boda. A naša ekipa je tada stigla do osmine finala, gde je eliminisana od koga? Od Holandija. Tako je, gospodine moj, to je tačan odgovor. I vi dobijete od naših prijatelja iz Sokera vaučer od 2000 dinara. Bilo lepo? Da, pristojno. Super. Fino. Jeste spremni na drugo pitanje? Može. Koji broj na dresu nosi Španac Pedri na mundijalu u Kataru? Pod A 8, pod B 18 ili pod C 26? Pedri. Da. 26. No, tako je, gospodine moj, to je tačan odgovor. Vi dobijete još jednu nagradu, a to je ova jedna lepa i fina majica. Da. Vam se sviđa majica? Ma, fenomenalno. Fenomenalno. Jeste spremni, gospodine moj, na treći pitanje? Ajde. Ko je rekorder kao najstariji igrač u finalu svetskog prvenstva? Da nije golman, ovo italijanski nije. Znači, ko je rekorder kao najstariji igrač u finalu svetskog prvenstva? U finalu? Roger Mila. Nije, gospodine moj, tačan odgovor je Dino Zoff. Zoff? Jes, pa znati njega, sigurno. Tako, ne znam, golman Italije. Tako je. To je legendarni italijanski golman, imao je punih 40 godina kada je branio za Italiju u finalu svetskog prvenstva 1982. godine. Gospodine moji, hvala vam puno što ste učestvovali. Veliki ste car, divni ste i želim vam sve najbolje. Molim. Doviđenja. Ajde, prijatno. I evo, nalazimo se na Arenom štandu, pored ove lepotice, takozvane boginje. Devojke, hvala vam na svemu, vidimo se nekom drugom prilikom. Evo ovde možete i da osetite mundijal u galeriji, da odigrate malo FIFA, stoni futbol. Imate ovde raznih nekih stvari, tako da prava mundijalska atmosfera, što se kaže. A mi idemo dalje u potragu za novim takmičarima. Dobar dan. Brate, brate, može šut na gol? Svaka čast, majtore. Vidi, čao, ja sam Peđa. Znam. Kako znaš? Pa, znam ti, šumovrac.
Pa ja tebe ne znam, ti mene znaš, čovjek. Ja sam Rasko Dragomir. Rasko, pošto si pogodio go, da li želiš da učestvuješ u našem kvizu? Želim. Brate, ti si jedan veliki car i dobiješ od naših prijatelja i sokera jednu majicu. Dobro. Ja mogu te zamolim da je obučeš, da budemo u istom timu, daj mi jako da ti pomognem. Ajde. Pa idemo malo da se prošetamo. Ajde. Da vidimo šta sve ima u ovoj galeriji. Video je nekako ovaj, lako prebrodimo ova tri pitanja. I da, da će Bog, osvojiš i nagrade neke. Da može? Može, naravno. Ajde. Samo polako. Broj 10, lepa majica, bela, taman. Može ovako. Može. Jesi spreman, brate moj? Ajde. Prvo pitanje. Sa kim je naša reprezentacija odigrala 2-2 u grupnoj fazi 98. godine? Pod A, sa Iranom ili pod B, sa Nemačkom? Znači. Probamo sa... Tvoja, brate, nego kako, pa što je tačan odgovor, naša reprezentacija je tada prošla grupnu fazu, ali ipak u nastavku eliminisana od reprezentacije Holandije rezultatom 2-1. A strelci za nas su tada bili Predrag Mijatović i Dragan Stojković. Dobro. Brate moj, pošto si pogodio ovo pitanje, dobioš voucher od 2 soma dinara od našeg prijatelja Soka. Lepa nagrada. Zahvaljujem. Nema nešto, hvala tebi, druže moj. Jesi spreman na drugo pitanje? Ajde. Koja je prva zemlja domaćin mundijala koja nije prošla grupnu fazu? Pod A, Katar, pod B, Japan ili pod C, Južna Afrika? Koja nije prošla? Da, nije prošla, a bili su domaćini. Katar. Ali koja je prva zemlja? Aha. Znači Katar nije, već ga otpisujemo. Katar i Južna Koreja? Japan i Južna Koreja. Znači, Japan. Ne znam ja, nije, ne znam, ovo je polako. Hajmo onda Južna Koreja. Misliš? Je li to tvoj konačan odgovor? Ajde, neka bude. Tako bre, Rasko, pa. Znaš da je Katar sada, Japan ne mislim da nikada nije ni bio domaćin. Da, i Južna Afrika. To je tačan odgovor, brate moj. I majicu. I ti, pa ćiš. I majicu, ako da govoriš na treći pitanje, dobioš i lopu. Evo, jedan lep poklon. Jedan nam lepa nagrada, može? Može, naravno. E, a vidi, može još jedna akcija. Ajde. Još jedan poklon za to. Ajde. Ovaj, da li znaš možda ovaj, za Sokerovu akciju za sličice? Ne znam. A možda si čuo onu reklamu čuvenu? Sokerove sličice potraži i parkiraju BMW u garaži. E, to jesu. Jesi? To jesu. Pa što čekaš, brate moram? Jesi počeo da iskupljaš? To nisam još. Pa što onda nema što da se čeka? Či završim ovu ono po sličice i BMW-ricu lepo dođeš ovdje do galerije i uživaš, je li tako? To je to. Brate moji, jesi spreman na treće pitanje? Ajde da vidim. Koji fudbaler je najviše puta u istoriji svjetskog prvenstva ulazio u igru sa klupe? U igru sa klupe? Da. Pa ne znam, nisam siguran. Ne znam. Pa ne znam, razmisli. On je igrao za... Ne znam, neka bude, ne znam, Pixi, nemam pojma. Nije, brate moj. Pa baš ti kažem lupa. Nije, nažalost, tačan odgovor je Denilson i on je bivši fudbaler Betisa, a za reprezentaciju Brazila je ukupno 11 puta ušao sa klupe, što ga čini svojevrsnim rekorderom. Pa eto, nešto im uči smo. Pa ne, evo kako. Brate moj, žao mi je što nisi uspeo da osvojiš hat-trick, da si pogodio ovo pitanje, da si rekao Denilson, sad da bi dobio ovu loptu. Dobro. Sa kojom si igra na svjetskom prvenstvu, ali vidi, lepo sad odeš u Sokericu. Znači, šta smo naučili danas? Denilson, Sokerove sličice potraži, parkira je BMW u garaži, dva sova u Sokeru, osvojiš nešto na tikitari i odeš u sport zone i kupiš ovu loptu, tako? To je to, već. Rastko. Hvala ti. Najveća nagradna igra. Do 5. januara soker sličice potraži i parkiraj BMW u garaži. Pravi igrači na pravom mestu. Sokerbet. Najbolji auto. Znam Jugo Kader. No. Sve za fudbal na jednom mestu u Sport zonu. Tošin Bunar 190 na stadionu FK Radnički, Novi Beograd. sportzon.rs. To bi bilo sve od nas. Hvala što ste gledali Soccer Hat-Trick i ostanite uz kanale Arena Sport. A u međuvremenu, doživi mundijal u galeriji.
od 20. novembra do 18. decembra uz besplatno gledanje utakmica i dobru zabavu na Savskom trgu. Vidimo se!